U organizaciji Crvenog krsta iz Kovačice i Zavoda za transfuziju krvi Srbije organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi u gimnaziji Mihajlo Pupin u Kovačici. Akciji su se odazvali gimnazijalci i mnogi odrasli građani. Odziv je za sada odličan. Do sada je dalo nekih 10 ljudi. Do kraja dana očekujem da će biti nekih 40 davalaca, tako da smo se u svemu zadovoljni. Šta preporučujete davaocima pre, a šta posle davanja krvi? Pa pre davanja svakako da se što bolje naspavaju, da doručkuju nešto, da taj doručak ne bude previše obilan, kako im ne bi opteretio želudac, a nakon davanja opet malo više odmora, više tečnosti i poštede od bilo kakve teže fizičke aktivnosti. Zašto je dobro davati krv? Pa tu je sad dva aspekta su u pitanju. Prvi je zato što pomažete nekome, to je jedan lep i human čin pre svega, a drugi je zato što na taj način pomažete i svom organizmu, jer se na taj način opet krv regeneriše i obnavlja i poboljšava se vaše zdravlje. Nakon donacije davaoci se testiraju na sifilis, HIV, hepatitis i druge bolesti. Testiranjem se utvrđuje da li je krv osobe zdrava i dobra za pacijente. Da li treba da se dobrovoljni davaoci nečega plaše? Ne. Znači, sama procedura ukupno traje nekih 15 minuta, uključujući pregled, popunjavanje formulara, kao i sam čin davanja krvi, koji je opet 7 minuta vašeg vremena i apsolutno je bezbolno, bezbedno i nema apsolutno nikakvog razloga za bilo kakav strah. Da li ovakve akcije podstiču davaoce da još više daju krv, a neke ljude da postanu davaoci krvi? Apsolutno. Kao što vidite, sad smo u gimnaziji, znači mesto gde uglavnom ljudi prvi put daju krv. Samim tim oni prebrode taj početni strah ili neznanje neko koje može da se javi usled nekih neobaveštenosti, ali tu smo mi da ih stimulišemo, da ih podržimo i uglavnom najveći broj davalaca posle toga i nastavi da daje krv, odnosno maturanata ili eventualno studenta na prvoj godini fakulteta. A ko može da bude dobrovoljni davalac krvi? Znači svako lice od 18 do 65 godina koje je zdravo, koje nema nekih hroničnih tegoba, koje nije na nekoj medikamentoznoj terapiji i u svakom slučaju ko želi da da krv može da dođe, pa ćemo videti. Mi smo tu da procenimo situaciju. Česte akcije dobrovoljnog davanja krvi uticale su na to da se poveća broj davalaca krvi, pa smo u prostorijama gimnazije Mihajlo Pupin mogli videti brojne dobrovoljne davaoce. Neki od njih imali su tremu, neki su bili stidljivi za oko naše kamere, a evo šta su dve odvažne devojke rekle za vas. Zdravo, Andrijana, evo ti upravo daješ krv. Jel boli? Ne. Jel strašno? Nije. Zbog čega si odlučila da daješ krv? Pa zbog toga što mislim da će to pomoći nekom. Da li tvoji vršnjaci daju krv? Da. Koliko njih? Pa ne znam tačno, ali daju dosta njih. Gabriela, danas si dala krv. Jel te bolelo? Ne. Šta te je motivisalo da daš krv? Pa dala sam krv iz humanih razloga. Društvo, tako. A tvoje društvo, jesu se i oni danas pridružili akciji? Pa, većina. Hoćeš li dati sljedeći put krv? Da. Jel treba nečega da se plašimo? Ne, ne. Ne boli ništa. Naredne akcije dobrovoljnog davanja krvi biće organizovane u maju i to 13. maja u osnovnoj školi Mlada pokolenja u Kovačici, 14. maja u osnovnoj školi Maršal Tito u Padini i 15. maja u osnovnoj školi Moše Pijade u Debeljači. Sve akcije biće organizovane u periodu od 9 do 14 sati.